Dobrodošli u najpodcast Ekspertiza, odnosno Ekspertiza. Upravo na ovom mestu rešavat ćemo sve vaše nedoumice u vezi sa plaćanjem, odnosno paymentom. Ovde ćete dobijati najbolje informacije u vezi sa tim, jer ovde gostuju eksperti. Gost u ovom videu je gospodin Radivoje Lepović. Dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala lepo. U ovom videu detaljno ćemo govoriti o fiskalizaciji, odnosno sve detaljno objašnjava upravo ekspert iz ove oblasti. Da li trgovci i celo tržište raspoložu sa dovoljno informacija, gospodine Lepoviću, koje su neophodne za pravilnu implementaciju novog načina fiskalizacije koji sledi? Ja se nadam da, zato što je više firmi pokušalo i uspeva da svoje korisnike informiše i obavesti o svim koricima koji su potrebni za nove, za implementaciju novog rešenja i za koracima koji su potrebni da urade kako bi došli do krajnjeg cilja, to je fiskalizacija. Naravno da svi imaju želju da to urade na najbolji mogući način, međutim ono što ih posebno zanima jeste na koji način će trgovci moći da implementiraju novi način fiskalizacije na svojim platnim mestima. U ovom sad trenutku fokus je bio na povezanosti fiskalnog uređaja na mobilnu ili fiksnu internet vezu, kako bi fiskalni uređaj bio u konstantnom kontaktu sa serverima poreske uprave. Tako da, cilj ove fiskalizacije je online konekcija kako bi svim korisnicima, što pravnim licima, što trgovcima i korisnicima usluga, bilo jednostavnije. Mnogi su zabrinuti da li će imati dovoljno vremena da implementiraju to što je potrebno do predviđenog roka. Sasvim je dovoljno vremena. Počelo je 1.10.2021. Očekuje se završetak fiskalizacije 30.4.2022. Informacije su sasvim validne, svakodnevno se ažuriraju i dobijaju nove instrukcije, a bez problema moguće kontaktirati poresku kako bi dobili sve izmene i sve novo, da kažem, neke novotarije koje će biti implementirane u novi sistem. Gospodine Lepojević, da li je na postojećoj infrastrukturi moguće implementirati ovo što je potrebno za fiskalizaciju, odnosno da li će morati da se kupuju novi uređaji, novi softveri ili već što je potrebno? U svakom slučaju, u novom zakonu fiskalizacije dozvoljeno je, odnosno uveden je novi broj pravnih lica koji će u svakom slučaju morati da kupe nove uređaje, jer do sada nisu bili fiskalizovani, tako da će u jednom trenutku sigurno morati da kupe nove uređaje. Što se tiče starih korisnika, tu postoje dve opcije. Znači, da li će se raditi hardverska izmena na postojećim uređajima ili će kupiti zamenski uređaj. Naravno, u svakom slučaju bolje je kupiti novi uređaj, ali data je šansa i trgovcima koji imaju stare uređaje da uz neke minimalne ispravke i dodatke omogući im se nastavak na postojećim uređajima. A da li već znamo kako će izgledati ti novi uređaji? Da, već u ponudi postoje uređaji koji su na nivou čitača platnih kartica što se tiče fizičkog izgleda i da pružuju mnogo više mogućnosti i mnogo su jednostavniji, zato što se sa razvijanjem mobilne telefonije i pokrivenosti, da kažem 3G i 4G mreže, doprinosi mnogo većoj mogućnosti i daje povoljnost i sigurnost u korišćenju tih, tako reći, novih uređaja, odnosno novih fiskalnih uređaja. Jer je do sada bilo fiskalnih kasa, a sad su to već fiskalni uređaji. Tako da mi imamo mogućnost da pokrijemo tržište Srbije sa kvalitetnim, sa sigurnim uređajima i mislim da ćemo imati jedan, što bih ja rekao, kvantni skok što se tiče fiskalizacije, jer ćemo moći da pružimo bolju uslugu i sigurniju uslugu. U jednom od prethodnih videa razgovarali smo o plaćanju iz aspekta trgovca sa vašim kolegom, gospodinom Milanom Gambirožom. I tada nam je spomenuo, između ostalog, da je bilo puno problema u ovoj postojeći, odnosno sad već iza nas, da kažem, fiskalizaciji, štampanje fiskalnih računa, kontrolnih traka, skladištenje, veliki broj ljudi koji je bio angažovan za to, nemogućnost pronalaženja fiskalnih računa u tim magacinima itd. Šta će se sad tu bitno promeniti?
Pa novina je da se sve zapisuje na serveru, tako da, odnosno na nekom udaljenom uređaju koji pamti sve fiskalne račune u okviru, oni koji su izdati. Tako da postoje dve, da kažem, dva poboljšanja koje će usloviti taj kvantni skok, a to je jednostavnost fiskalnog, odnosno izdavanja fiskalnog računa, a ujedno i dostupnost tih fiskalnih računa. Zato što je postojala i sa jedne i sa druge strane mala problematika, s jedne strane hardverskog čuvanja tih fiskalnih računa zbog samog problema sa termalnom štampom, odnosno ostatkom, odnosno otiskom na fiskalnom računu, a ujedno i samim pristupom računa kad želimo da vidimo neko ažuriranje ili želimo da vidimo koji je artikal nekad prodat ili bilo šta, lakše ćemo doći do njega. A s druge strane, imamo, na primjer, često dešavalo se da fiskalna kasa doživi neki strujni udar ili neki tako problem koji nije u okviru standardnog, olakšavaće se korisnicima, to jest trgovcima ili kasirima, da u tom istom danu za par sekundi ili minut da dođu do podataka u toku jednog, tako reći, dana. Tako da ćemo imati mnogo bolju tehničku podršku za sve trgovce, a s druge strane štedit ćemo na papiru koji nam je do sada zadavao fizički problem za što smo morali da čuvamo, a s druge strane ta nemogućnost praćenja biće otklanjena zato što ćemo u svakom slučaju moći doći do računa koji se nalazi tamo negde na serveru. Znate šta, i nama običnim ljudima su ti računi zadavali probleme, pogotovo kada se obrišu ili kada ih izgubimo. Uvek u ovim videima pričamo i nekako okrećemo se prema trgovcima i tako dalje, znacima u ovoj oblasti. Ali šta će sve ovo značiti za obične ljude? Evo šta će za mene značiti sad novi fiskalni račun? Kako će on izgledati i šta ću ja s njim moći da radim? Gde ću moći da ga sačuvam? Yes. Evo, to me zanima. Ovde je benefit svega zato što se taj fiskalni račun prebacuje na nivo čuvanja na serveru. Šta to znači? Vrlo jednostavno. Na svakom fiskalnom računu imaćete jedan QR kod. On je neka tekovina civilizacije koja nam donosi poboljšanje. U tom QR kodu postoji određeni broj znakova koji nam objašnjavaju šta račun sadrži i sve moguće potrepštine koje mi možemo da proverimo. Time što ćemo kao obični građani, skeniranjem tog QR koda, moći da proverimo da li je naš račun validan u smislu kad je izdat i da li imamo na neki način garanciju za time što smo dobili, odnosno da li smo kupili neko dobro ili smo kupili neku uslugu. Time će svaki građanin moći u realnom vremenu da vidi šta je, tako reći, pazario. Tako da nosioc informacija QR kod, tako da se prebacujemo tehnološki sa 1D, odnosno bar koda, prebacujemo se na QR kod koji sadrži mnogo više informacije. Tako da, mnogo je poboljšanja u ovoj fiskalizaciji i čini mi se da sa razvojem tehnologije da pratimo tehnologiju koja nam dolazi nebitno, a sa druge strane gledamo da pojednostavimo ka korisnicima da bi mi kao obični kupci, jel te, u svojstvu građana, imali sigurnost da li je to garantni rok, da li je to artikal koji nam se ne sviđa, imali sigurnost da dokažemo da smo nešto kupili, da nešto možemo da reklamiramo, da proverimo da li je na kraju krajeva trgovac platio porez, da li je taj račun pravilno izdat u svakom momentu. Tako što ćete moći preko QR koda, znači preko skenera da skenirate, proverite u poreskoj upravi i vi ćete biti zaštićeni 100%. Šta će da rade oni koji nemaju telefone pa da skeniraju QR kod? Pa gledajte, uvek postoji mogućnost da vi to uradite kod nekog prijatelja ili kod nekog mlađeg, kad kažem naše bake i deke, ako nisu vični tome, moći će da koriste, ali je tendencija ka tome da vidi se po broju prodatih telefona, po broju izdatih SIM kartica, vidi se da je to neminovnost. I da je došlo vreme za to, prosto da je sazrelo. Jeste, sazrelo je u svakom slučaju i mislim da sa samom zamenom fiskalne kase u smislu vidjet ćete kako će to odjednom
vam delovati jednostavnije zato što ćete na tom nekom prodajnom mestu imati kao neki mobilni telefon, kao liči, i moći ćete na njemu da ostvarite sve što je potrebno vrlo jednostavno i brzo. Neće biti sad neke kase koja vam zauzima pola stola ili imate neki problem sa, ne znam, sa gužvom, sa papirima, sa prašinom. To će danas u današnjem svetu biti minimizovano. Ali u svakom slučaju postojeća mogućnost nastavljanja i starih kasa, naravno, i na to smo navikli, sa nekom hardverskom izmenom već su se određene firme ponudile u rešavanju tog problema tako što će oni nešto vam promeniti u hardversko, sada ne bi ulazili u tehnički detalj, i moći da koristite, tako reći, istu fizički postojanu kasu, samo će sistem biti malo drugačiji, znači sad će taj neki GPRS na koga smo navikli izgubiti smisao, a pojavit će se direktna povezanost ka serveru poreske, odnosno sa proverom fiskalnih računa. S obzirom na to da je fiskalizacija u Srbiji uvedena 2004. godine i da smo po toj fiskalizaciji funkcionisali 17 godina, je li to bilo mnogo? Je li nam ide bolje? Kako sad reaguje, odnosno šta misli ekspert za plaćanje, gospodin Radivoje Lepović? Ja mislim da smo imali jedan moment u našoj fiskalizaciji kad je trebalo da se izvrši neka mala promena na hardveru da bi opet pojednostavili korišćenje i proveru, kako se zove, fiskalnih računa. To je bilo neko dodavanje SD kartice, kako su neka tržišta i neke države to primenile. Međutim, mislim da je ovo pravi trenutak i pravo rešenje zato što smo izvukli najbolje od okruženja i u svetu. Samo je, naravno, kao novina, mnogo teško sad prihvatiti. Svi smo mi malo skeptici sa novom tehnologijom, ali mislim da je sad sa razvojem tehnologije što se tiče pokrivenosti mobilne, odnosno interneta, kao i dostupnosti svih, na neki način, i uređaja i tehnike, pojednostavljena fiskalizacija. Naravno, u svemu tome postoji strah, ali to je nešto za očekivati. Ali opet, mislim da ćemo o tome biti mnogo, mnogo priče i onda ćemo u jednom danu se setiti, pa to je, tako reći, bilo juče, zašto to nismo ranije uradili? A u suštini je bilo ipak malo, ne mogu kažem sporosti, nego se čekao pravi trenutak i mislim da je ovo sada, po meni, ovo pravo vreme. Tako da... I šta vi mislite, hoće li biti tema za ovaj kanal, kada je payment u pitanju i fiskalizacija i sve drugo? Pa ja lično mislim da će u jednom trenutku ta fiskalizacija da nam postane svakodnevnica, da će se tražiti nove usluge. I da smo došli do toga da kroz tu neku fiskalnu kasu, to je isto kao pojava mobilnih telefona, pa ste onda krenuli sa jednom aplikacijom, sa drugom, sa trećom, i da ćemo doći na taj nivo da nam ta fiskalna kasa dopušta mnoge usluge i da će nam pojednostaviti život s jedne strane, a s druge strane daće nam više mogućnosti da možda pokušamo da svoje neko vreme uštedimo, da smanjimo neko vreme oko, ne mogu kažem gubljenje, ali oko neko bavljenje svakodnevnicom, tako da u današnje doba mislim da sa novom tehnologijom da ćemo dobiti mnogo više. Hvala vam. Nema na čemu. Ekspertizu na temu fiskalizacije dao je ekspert za plaćanje, gospodin Radivoje Lepović. Ostanite uz najpodcast Ekspertiza. Čekaju vas novi eksperti za payment, odnosno plaćanje. Moje ime je Jelena Đorđević-Popović.